Zdravo, evo je Roza, ponovo u kuhinji, ponovo heljdino brašno. I ponovo sve od prilike, znači uzmemo heljdino brašno, jednu čašu. I ovo brašno tip-tip, to obično, znači moramo da mešamo brašno, ne može to baš samo tako od heljdinog brašna da se napravi. Tako, i pomešamo te dve vrste brašna. I odvadimo odmah jedan deo. Stavimo malo. Inače, sve se ovo brzo sprema, nemojte da se plašite. Neko će reći rezance, a u koliko treba vremena, kako se to teško presašte, kako se to brzo sprema. I stavite dva jaja unutra. I zamesite testom za rezance. Zašto sam ovo izdvojila? Zato što je to prepuno za ta dva jaja, ali kad stavite više, onda će biti dobro. Domesimo sa tim brašnom. I napravit ćemo testo kao za rezance. Kada to napravimo, razbaljat ćemo oklagijom i onda seckamo. Kuvamo ih i pravit ćemo ih sa blitvom. Evo ga testo, malo više ga posipajte sa običnim brašnom, jer je heljdino brašno kao gris, pa će vam biti malo teško da ga razvaljate, onda malo pospete ovo brašno obično. To testo, kako smo ga napravili da bude dovoljno tvrdo, onda ga razvaljate. Znači, kada je kora, dobro smo istanjili, onda dobro je premašati s ovim brašnom. I s jedne i s druge strane. Znači, dok nam tu ostala voda se sprema za rezance, koristimo puter gi, već sam stavila evo ovde malo putera da se otopi. Tu ćemo da pržimo crni luk, beli luk i blitvu. Znači, evo ga lukić. Iseckala sam na rezančiće, mnogo je tako ukusnije. I nekako estetski da se više sviđa. I njega pržimo. I stavit ćemo beli luk da nas podsjeća malo na more. Karakteristika gija je da ima visoku tačku dimljenja, znači možete da na visokoj temperaturi da pržite nešto, ono neće se sagoriti. Kao obično ulje što se gori. Evo ga, pržen nam je taj luk, dobro prženi. I stavljamo blitvu. Stavit ćemo vrlo malo vode. Sad što domekša za 2-3 minuta. Malo posolimo. I ovde ne treba nikakve začine više da se dodaju. Beli luk i dovoljno. Evo, kuvamo rezance. Rezance smo procedili, stavimo u tanjer. Ta vodica što smo dodali ispari. Smekša ta blitva. Ko kako želi, možete je ostaviti u siroviju, možete je pržiti koliko god želi. To je sve stvar ukusa. I to je to. Stavljamo gore. I evo ga. Ručak gotov, brzo i ukusno. Prijetno vam bilo. Pozdravlja vas Heljda.